I došli su, udarili su 2-3 puta nogom, ono jako u vrata. Mi smo čutili obodve, nismo se javljali, ja i muž. Jakosti kako su pucali u vrata su meni upala u hodnik. I meni su povikali, izlazi majko ti jebi. Nek ti muž, kaže, izađe ovamo. A ti marš u kuću meni. I kad je on izašao, kaže njemu, stani uz onaj stup. Ja sam skočila iz hodnika. I ja sam odmah zagrla onoga vojnika, plakala sam i vikala, nemoj, molim te, živ ti majki svoj je bio, nemoj ga ubiti. To je čovjek star, bolestan, nemoj ga ubijati. I on je nekako kao iz sažaljenja, njemu je došlo pa ono ružđava, kao da mu ispade. Imala sam osjećaj kao da mu ispade iz ruku ovako. I onda mi je povikao, idite. Kuću, rekao, kućemo. Idi da izvinete, moram se izraditi, idite u pizdu maternu, idite kud dođete. I ja sam krenula prema sinovoj kući. Dole, 10 metara kuća od kući. Kad sam došla poviš sina kući, ja sam došla u kući, djeca vrište. Šta vam je, kaže, pobiće mi djecu, viće mi snaha, pobiće mi djecu, neće, rekao, ona dobri su. A ovaj meni za leđima stalno cijev, gura me cijevim u leđa. Ja sam povikala snahi, gdje je Fahran? A moja je unuka Ida. Povikala, majka, babu su ubili. Gdje su ga, rekao, a gdje je? Kaže, eto pogledaj dol na vrata. Ja kad sam izišla na vrata, on mene ovako leži mrtav, ja sam povikala. Sine, Fahrane, šta su mi to radili od tebe? On je meni povikao, pogledaj ga sad. Čitav ću ti rafal uoči sasut, nisam ti ga ja ubio ti ga Alija, jebo ti Alija mati. To znači, eto Alija Izetbegović došao, ubio bi Alija. Do you see the picture, Mrs. Amić? Vidim. Sunce moje milo. Joj, pogledajte šta su mi umrli. Šta su mogli uraditi, napraviti ovako, izvesti ga iz krevata i ubiti mi ga. Uj. Madame Amić, voulez-vous vous reposer un peu, Madame Amić? Može. Odmorila sam se. Neću se odmoriti dok ne umrem svoga sina ovako. Ubili su me ga ni kriv ni dužan. Sa svima je bio dobar, kolege su mu bile najveći. Hrvati sa njima je svirao, sa njima je u školu išao, sa njima je sve grda rano moja. Uj.